Nakon tragedije u Novom Sadu desila se eksplozija nezadovoljstva Novosađana, ali je i nekoliko stotina maskiranih huligana razbijalo zgradu uprave i niko od njih nije uhapšen. Sumnjivo, da. Zapratite kanal Pravi odgovor. Naš gost je Slobodan Pajić iz Cerskog pokreta Srbije, inače major policije koji je napustio tu službu i nekadašnji savjetnik u ministarstvima energetike i građevine. Pomoćnik ministra. I pomoćnik ministra, je li tako? I rukovodilac antikorupcijskog tima. Eto, da, upravo tako. A bili ste i na protestu u Novom Sadu. Hvala što ste sa nama. Pa nam evo recite... Najpre, još jednom, evo, i u prošloj emisiji, još jednom kažemo da izrazim iskreno saučešće svim porodicama poginulih. Evo, hvala što ste tu i pohapšeni su silni građani, a niko od maskiranih ovih u Novom Sadu koji su rušili nije uhapšen. I čak niko od odgovornih za nastrešne 14 mrtvih nije uhapšen. Kako vi to objašnjate? Pa objašnjam jedan prosto razlog da Srbija se nalazi već nekih 7 godina u statusu mafijaške države. Mafijaška država je dovedena u taj status samim danom postanka lice koje je trenutno obavljao funkciju predsjednika Srbije, koje je uspelo da izvrši krivično delo organizovanje kriminalne grupe za vršenje krivičnog dela protiv Ustava Srbije, jer mu je bilo jako bitno da ceo sistem vlasti podredi sebi. I faktički mi nemamo premijera, imamo fikus premijera, nemamo predsednika skupštine, imamo fikus predsednika Narodne skupštine i sve konce od države vuče on, tako da je i pokazna vežba u Novom Sadu upravo bila pokazna vežba mafijaške vlasti sa delom opozicije u sadejstvu da se ubije volja po ko zna koji put građana i suzbije bilo koji revolt, bes ili da se to otrgne kontrole. Evo, možete da nam objasnite šta ste u stvari vi videli, zapazili svojim očima na tom protestu, šta možete zanimljivo da nam iznesete? Pa video sam ogroman broj naroda koji je izašao zaista sa emocijama i žaljenjem zbog nastradalih. Znači, skupili smo se ispred autobuske, odnosno železničke stanice. Krenulo je odatle, organizator imao ideju da, s obzirom da ova mafijaška vlast narod poliva govnima već toliko godina, on je teo to da uzvrati simbolično. Čak nije prosto ni sve što je bilo i nije, ne radi se o fekalijama, nego se radilo o osoki, koja je prosto mala količina iste skupštine. Ali u toku kretanja jasno je bilo da je opozicija zloupotrebila prisustvo velikog broja građana i da je već negde na pola puta krenula da faktički preuzima kolonu i da tu kolonu usmerava tamo gde njoj znala je gde se ide i onda je počela da vodi kolonu. Već na neke možda 200-300 metara od gradske kuće. Građani sami su prilazili i ukazivali na lica koja sa kamenicama i motkama stoje sa strane i nažalost zato što nije postojala redarska služba dobro organizovana, oni su uspjeli da se infiltriraju u masu i zajedno sa masom dođu pred gradsku kuću. Onog trenutka kada je organizator sa cisternom uradio to što je uradio i prišao vratima, znači verujte, istog trenutka spočeo da lupaju. Razbijeno staklo sa motkom koja je doneta, vidi se, imate na snimcima upravo te motke kad iznose lica iz prostorija ove sekte koja je na vlasti. I sa tom motkom je upravo razbijeno prvo staklo, šutnuta vrata i onda je došlo do opšte haosa u tom prvom naletu. Kad se poprskalo i uradilo to što je uradilo, s obzirom da sam bio blizu organizatora, znači, savjetno je od svih nas tu da se povuče, jer bi time prestao i napad, što je zaista i bilo. Znači, kad se organizator povuko, jedan od organizatora, vjerojatno nije bio sam Miša, došlo je do povlačenja, jer su na distancu, onda sa distance krenuli da bacaju kamenje, farbu i da lome.
U principu se radi o mladim ljudima koji su maskirani sa čarapama, fantomkama, maramama na licu. Jednom sam skinuo marama i pitao šta radiš ovde, si došao da lupaš ili šta si ti marama? Ja nisam imao maramu, ne treba mi. Niti masa naroda nije imala maramu, niti bilo šta. Znači, ciljano je neko doveo. Kasnije informacije govore da su, da je deo navijačkih grupa, recimo, iz Krnjače otišao, iz Stare. Snimani su i u putu da se organizuju. I epilog svega toga je bio jasan kada smo u povratku prošli pored prostorija SNS-a u bulevaru, gde je bilo možda 30-ak, ne više, verujte mi, ovih članova sekte. Nismo znali da je došao Nepomenik, šef mafije. I samo njegovo prisustvo i to što je pričao jasno meni ukazuje kao nekom ko se ceo život bavi poslovima bezbednosti da je on organizator svega toga. I da je bukvalno došao, nije došao niti našao shodno da kao predsednik Srbije, predsednik onih nažalost nastradalih, izrazi saučešće, da dođe, da se pojavi na dan nesreće, nego je došao da izazove nered, haos i onda da predstavi sebe kao nekoga ko je došao da štiti zastavu Srbije. Znači, totalni paradoks i jedan bolestan scenariju. Znači, po meni se radi o bolestnoj osobi koja je mogla da na takav dan, kada masa građana izlazi da oda počast na stradalima, da izrazi empatiju sa njihovim roditeljima i da istovremeno pošalje poruku vlasti, on je došao da pravi svoju predstavu i da ponizi sve građane i, nažalost, da priča o nekoj zastavi koju smo svi svedoci bili, postoji zakon o zastavi, ili tako? Znači, nemaš ti zastavu da nosite na leđima u zgradi Ujedinjenih nacija da izigravate ludilo. Zastave su skidane sa Kosova, sa zgrada. Da. Što nije otišao dole da brani zastavu Srbije. Dole se brani zastavu. Dole se brani narod Srbije. Ne brani se zastava ispred svojih prostorija koje su namerno izneli. Znači, namerno izneta zastava, jer u prolasku smo videli da je zastava, imate i snimak, kada članovi te sekte stoje ispred i ubeđuju se sa ovim koji pripadaju opoziciji, kada je pre kretanja kolone uopšte došlo do oštećenja zgrade, bacanja farbe i skidanje zastave. Znači, meni jasno ukazuje da postoji scenario između tog dela opozicije i mafijaške vlasti iz jednog prostog razloga. Ako imate s druge strane lice koje se predstavlja kao lider opozicije, lice koje se, evo, skoro 15 godina proziva za nekih 619 miliona, ne znamo kako stečenih, jel tako? I sa ove druge strane u mafijaškoj vlasti imate lice koje je možda došlo do 5-6 milijarde, ne znamo kako stečene. I oni sad igraju sa narodom. Ping pong. Znači, prebacuju odgovornost jedan drugom. Ovaj je oprostio onome, niti je ušao u istragu, odakle 619 miliona, a verovatno zloupotrebe službenog položaja. I ovaj se ne bavi otkud ovome sada milijarde, verovatno zloupotrebe službenog položaja. A narod ispašta. Da, čuli smo da su pevali navijačke pesme ti maskirani huligani. Da li se može znati iz koje su navijačke grupe, iz kojih grupa? Kažete, došli su iz Krnjače neki, ali koje su to grupe, pristalice kog kluba, svega? I po tome možda možemo videti i ko ih je angažovao. Ali, mada znamo, naravno, ali u svakom slučaju. Za mene je važnije ko ih je organizuje, zašto su oni došli, baš kada je taj Nepomenik došao da likuje. I vi ste mogli, kao i ja, da vidite na snimcima da on likuje, bukvalno, on ne žali. On narod proziva zato što je došao na dan kad treba da izrazi saučešće porodicama poginule, da je došao da lupa zgradu. Narod nije lupao zgradu. Na prvo lupanje Miša je pozvao sve građane da to nisu oni, da je to huligani koje je neko ubacio i narod se povukao. Zaista, ja čestitam građanima Novog Sada što su se povukli i što su prepustili tim huliganima da u ime Nepomenika i šefa mafije
mafijaške vlasti Srbije radi to što radi. U stvari pokazuje svoje pravo lice. I ono što je on pomenuo više puta, da niti ga interesuju bilo kakvi izbori, normalni izbori, niti ga interesuje bilo šta izmislio referendum. Recimo, i u zakonu o predsjedniku nemate referendum kao razlog za smenu predsjednika. Imate zahtjev za opoziv, koji se podnosi u Skupštini sa dvotrećinskom većinom poslanika, i imate ostavku koju on može da podnese sam. U ovom slučaju mi mu pomažemo tako što je Cerski pokret podneo pisani zahtjev za ostavku još pre podne, znači 1.11. nesreća se desila popodnevnim časovima. Mi smo odneli na pisarnicu predsjedniku države, predsjedniku vlade i predsjedniku Narodne skupštine, naveli krivična dela koja su izvršili, predsjednik vlade izvršio to delo organizovanja organizovane kriminalne grupe za vršenje krivičnog dela protiv Ustava Srbije, dok ostala dva lica, predsjednik Narodne skupštine i vlade, su saučesnici. Tako da smo im ostavili rok do 30.11. da podnesu ostavke, a posle 30.11. 7. smo prijavili skup i mi im ne garantujemo bezbednost 7. decembra. 7. decembra gde je skup? Skup je prijavljen od Nemanjine do Kosovske. Znači, faktički obuhvatili smo zgradu vlade, predsjedništva i Narodne skupštine. I pozivamo narod da dođe. Zar nije zgrada vlade na Novom Beogradu? Ne. Pa jeste. U Nemanjinu. Pa nema tamo nikoga u Nemanjinu. Dobro, tamo sedi predsjednik vlade. Nemanjine danas. Ajde da. Da. Mada ja mislim da ne sedi. Ali dobro. Neka ministarstva su u Sivu 1. MUP. Pa svi sastanci su tamo u Sivu 1, dočeci, zvaničnika, sastanci vlade. Ali sednice vlade se održavaju, nema nje danas. Nisam sigurno. Pa kad je prenos početka sednice... To su druge sednice kada ima veći broj, znači što ima veća sala. Ne znam, nisam siguran, ali... Nebitno je, mi tražimo ostavku. To je prosto na kojem će pozivamo narod, pozivamo i sve te navijače koje je doveo šef mafije, mafijaške vlasti, pozivamo nek dođu, neka rade šta god hoće. Naš interes će biti hapšenje, građansko hapšenje, tri navedena lica. Znači, građansko hapšenje tako je, 7. decembra. Tako je. Ustav Srbije i zakoni Srbije dozvoljavaju građansko hapšenje lica koje je izvršilo teška krivična dela, gde je predviđena kazna preko 5 godina zatvora i gone se po službenoj dužnosti. Organizovanje kriminalne grupe za vršenje krivičnog dela protiv Ustava jeste krivično delo gde je predviđena zatvorska kazna do 15 godina. Tako da će oni biti naša meta. Zgrada nas ne interesuje. To su, ta tri lica su Aleksandar Vučić, Ana Brnabić i Miloš Vučević. Za mene su njihove imena nebitne, samo funkcije koje obavljaju. Ali to su ljudi koji obavljaju tako je funkcije na koje vi mislite. Tako je. Dobro. Inače, tu nastrešnicu i čitavu stanicu otvorio je Aleksandar Vučić, potom ponovo Maja Gojković. Dakle, oni su bili garant dobro obavljenog posla, kao političari, pretpostavljam. Sigurno će se da otvore i da se pohvale. To je sigurno. Ali ono isto što je sigurno jeste da mi upravo zbog tog mafijaškog odnosa i pristupa vlasti po mafijaškom principu imamo skoro sve javne nabavke koje su urađene mimo zakona. Ili se donose lex specialisi za neke javne nabavke, ugovore, skupštinska većina usvoji da to bude tako. A ne po tenderu, ne po nekom zakonu. A i kad su tenderi, i tad se... Ne poštuje ništa. Bukvalno se opiše šta hoće, odnosno koji jedini ponuđač može da ispuni te uslove. Nikad smo radili kao antikorupcijski tim u Ministarstvu energetike. Znači nismo imali pardona ni prema kome. Jer nas je interesuje samo postupanje po zakonu. Sad javi nam neko iz firme, bilo koja pripada energetici, da je odrađena neka nabavka. Išli smo tako da uvek dobijemo materijal. Znači, mi dobijemo sve od raspisane javne nabavke, ceo kompletan materijal, šta se traži i
već nam naznače ko bi mogao biti taj ko će dobiti. I recimo za ovaj data centar koji se nalazi u Kragujevcu. Mi dobijemo informaciju i podatak od firme koja je informatika, naša firma, koja je aplicirala. I ne može da prođe. I znate ko je prošao? Prošla je firma iz Amerike, druga firma koja na dan kada se daje nabavka, odnosno dan pre nego što je nabavka data Peri Perić, je iz Amerike krenula softverska roba, to je softverski... Znači već je roba krenula. Tako je, i čovjek dođe iz informatike i kaže, evo, istekao je rok tim softverima i zaista uđem u carinske deklaracije, istekao rok. I to je stiglo za data centar u Kragujevcu, za koji sad pitamo kako je pao sistem EPS. Je li tako? To je taj data centar. To je to. Tako je. Gde su svi podaci sažima iz, i tu će ići, to je već pod kontrolom Amerikanaca i tu će biti svi naši podaci, je li tako? Pa šta je bilo sad? I pitanje sad, ti serveri, i pitanje ti softveri šta u sebi sadrže i da li možda u trenutku kad vi ubacite podatke za Peru Perić, ono je tamo već na nekom serveru u Americi. Znači, to je, niko nije obraćao pažnju na bezbednost. Drugo, imali ste jedan specifičan slučaj da je raspisana javna, prvo je rađeno, znači, ceo sistem EPS-a je sveden na jednu firmu koja će za ceo sistem EPS-a da radi nabavke. To je u to vreme bila firma Deloitte Touche koja je bila već u stranom vlasništvu. Pošto smo mi sarađivali sa kolegama iz BIE, znači sedamo i dođemo do zajedničkog zaključka da je to zaista kriminal. Jer ne možete vi za jedan najveći sistem u državi sve nabavke, znači od igle do lokomotive, što kažeš, dati stranoj kompaniji. Ja napišem izveštaj, Zorane Mihajlović, kolega iz BIE, napiše predsedniku vladi i svom šefu. Niko ništa. Znači je dobio nabavku Deloitte Touche i on radi nabavku za ceo EPS. Da je jasno, može da precizira, jer svi u sistemu EPS-a su morali da dostavljaju podatke njima, šta im treba, i vi danas sa softverskim uređajima lako možete da znate u gram šta treba neka. A vi ste bili u tom antikorupcijskom timu zajedno sa Ljubom Milanovićem. Tako bila je... Tako je, počeli bilo je to u medijima za Ljubom Milanovićem. Počeli smo zajedno, on je tražio stalno radno mesto, dobio je to stalno radno mesto, ja nisam tražio radno mesto, tražio sam da radim u interesima države. I ostao sam, čak sam radio na početku po ugovoru o delu, jer sam držao detektivsku agenciju, onda mi je iz ministarstva ponuđeno da mi daju neko radno mesto, po ugovoru sam recimo 80.000 imao, vamo sam dobio neko stalno mesto za 50.000. Ja sam rekao, nisam došao za platu, došao sam da radim ono što znam u interesu države. I radio sam, i čak sa tog radnog mesta, posle kad sam prešao u građevinu, prešao sam po sporazumu da preuzem formiranu antikorupciju koja je sistematizovana sve, da ću preuzeti inspekciju, biti pomoćnik ministra, sve je to bilo i ja sam išao sa znanjem, preznanjem, da kada službenik neki koji ima stalni radni odnos prelazi iz jednog ministarstva u drugo, vam umiruje radni odnos dok on obavlja drugu funkciju. I to je tako, računao sam da neko zna. Kad smo krenuli da radimo, stigne mi rešenje o sporazumu o raskidu radnog odnosa, na što ja nikad nisam napisao zahtev. U prethodnom ministarstvu. Da. Ja odgovorim, kažem da to nisam podnao zahtev, kako je mogao neko da da ministarki da potpiše rešenje o sporazumu o raskidu radnog odnosa, ako ja nisam podnao zahtev. I mi smo bili u sporu, u upravnom sporu, da bi pre 3 godine, znači ja kad sam već napustio, odnosno sklonjen iz ministarstva, neko falsifikuje moj potpis i dostavi zahtev PIO fondu da me odjavi sa osiguranja, sa mojim falsifikovanim potpisom. I malo im to bilo, naprave izjavu, koja bukvalno glasi:
Izvinjavamo se što nismo ranije odjavili lice sa osiguranja zato što nismo imali zaposlen radnika na tom radnom mestu. U potpisu, znate ko? Pa i Sloboda. Sa isto falsifikovanim potpisom. Ja posle toga tužim prvom osnovnom tužilaštvu za falsifikovanje potpisa, jer sam tražio skoro 6 meseci da mi daju podatke, da bi tužio lice koje to radi. Izvinjavam se samo, je li potpis liči na vaš ili je potpuno drugačiji? Potpuno drugačiji. Znači, samo su žvrljnuli nešto. Ja imam skraćeni potpis, da. Kao što sam napisao predsjedniku za ostavku, ili tako. Znači, nekome su rekli žvrljni nešto i tako je, to je tako. A potpis je latinica. A vi se potpisujete? A ja ne pišem latinicu. Eto. Evo, ovo je moj potpis. Dobro. A tamo je puno ime, prezime, pa i Slobodan. Latinica. Ja tužim. Dobro, nisu videli gledalci, ali ovde... Ja tužim. Podnesem zahtev. Prijavu, krivičnu prijavu tužilaštvu, jer ne dobijam od ministarke podatke o licu koje je tu radilo. I to mi je dala na pritisak zaštitnih građana. I tužilac, osnovnog tužilaštva, odbija mi prijavu. Bez obrazloženja. Ja predajem višem tužiocu. Ponovo, krivičnu prijavu obuhvatam tužioca osnovnog tužilaštva. Viši tužilac mi kaže da, tačno je da je tamo potpisana inkriminisana izjava, da je tamo potpisan akt, napravljen akt koji je predat PIO fondu i sledeća rečenica, pa Bože mili, nije valjda ministarka to uradila, nije ministarka, uradio je Trivan koji je bio pred nje. Znači, nije ona. I oni mi odbijaju to. Ja sada obuhvatam ministarku, lice NN koje ne znam koje nam pisalo i potpisalo, i osnovnog javnog tužioca, višeg javnog tužioca, podnosim krivičnu prijavu tužilaštvu za organizovani kriminal, ili imamo organizovanu grupu od 4-5 lica. I nemam odgovor danas. U suštini šta, oni su vas smenili tako, na taj način, ili razrešili, ili tako kako? Tako je, ja sam... Uz pomoć falsifikovanog potpisa. Ja sam, znači, tu imao stalno radno mesto. Zato što neko nije znao da radi svoj posao, meni je to radno mesto ostalo. Zbog kog ja nisam mogao, kada sam razrešen kao pomoćnik ministra i prestao da vodim antikorupcijski tim, ja sam se vratio, otvorio moju agenciju ponovo kao firmu i nisam mogao da uplaćujem poreze doprinose na agenciju zato što sam se upio vodio kao zaposleno jednog agencija. A, da vas pitam, kada se to desilo? Da li se to desilo... 15. Znači, nakon što je Aleksandar Vučić postao premijer. Tako je. On mi je dao, potpisao rešenje za pomoćnika ministra. Sadašnja predsednica Skupštine rešenje o razrešenju sa kojim smo pred Ustavnim sudom. Jer sam ja izabran na 5 godina. Zamislite nebulozu kad ja pišem, pošto sam ja pisao Upravnom sudu žalbe. Kada mi... Ja napišem žalbu da sam po zakonu postavljen na 5 godina. A sadašnji predsednik Skupštine, tada vlade, ona potpiše rešenje, odnosno odgovor u Upravnom sudu, u kom stoji da sam ja primljen, odnosno zasnovao radno mesto pomoćnika ministra mimo konkursa. Jer sam ja predsednik vlade. Jer ja raspisujem konkurs. Jesam, znači, neko je mene predložio, izabran sam po nekom protokolu. Da. To Upravni sud odbija i idemo dalje, ali... Da se ne rasplinamo sad o ovome, a u suštini oni su vas sklonili. Jeste. Zašto? Šta ste vi sve otkrili i šta je od toga urađeno ili nije urađeno? A evo, zadnji... Ove ste neke primere navali, ali da li je od toga nešto urađeno, ovo što ste naveli? Ništa, zato što... Da li je tužilac... Tužilac s kojim smo napravili direktan kontakt. Znači, sve predmete prvo je gledala Zorana Mihajlović, izveštaj, i ona potpiše, ja lično nosim tužiocu. Nažalost, taj tužioc je sada tužioc za kriminal i korupciju ispred Srbije u Evropskoj uniji. I... Recimo, primer, kada smo odradili za Bajatović, Srbijagas. Svi sećate svađe, ministarka,
direktor Srbija Gasa, ja mu pošaljem mail da ću da izvršim kontrolu 14 predmeta, od kojih je 8 predmeta bilo na osnovu naših saznanja, 4 predmeta je tražila ministarka da proverimo šta je s tim. Zakažemo termin, odemo u Novi Sad, javlja se iz Moskve preko portira i kaže nemoj da omalovaža, nemoj da mi uznemiravaš zaposlene. Ja mu kažem da smo se dogovorili, poslat mail, zakazan termin, došli smo na termin. Mm-hmm. Ne, ne, nemoj da radiš to. Ok, ne možeš da uđeš, ne daj ti da uđe. Vraćamo se, s obzirom da imate krivično delo u zakonu, to ne dozvoljava vršenje kontrole. S obzirom da smo imali ovlašćenje ministra za sve to što smo radili. Vratim se sve to što sam trebao da uradim na A4 formatu, pola A4 formata, osnovno biće krivičnog dela, ko je izvršioc i koji predmet treba biti i nosim tužiteljke. Bila je pomoćnik javnog tužioca, predam i ona gleda ovako i počinje se smeje. Kaže, samo ovo za Bajatović. Rekao, gospođo, da se na vaše mesto, ja bih pročitao i to malo. Kad je pročitala koje je krivično delo u pitanju, njen komentar je bio, kako ste se dobro setili to krivično delo. Mm-hmm. Kazna 5 godina zatvora. Neću ja da se bijem sa nekim tamo. Ako imam ovlašćenje, to što sam da radim nešto tvoje, da me pustiš. Ti kad sprečavaš nekog da radi svoj službeni posao, vršiš krivično delo. Kao što imate u krivičnom zakoniku, lepo stoji da ko organizuje kriminalnu grupu ili kriminalnu grupu za vršenje krivičnog dela protiv Ustava Srbije, odgovara. Vi sad imate lice koje je organizovalo. U suštini, vas je postavila i dovela Zorana Mihajlović, koja danas zastupa Rio Tinto, litijum, iako navodno kritikuje ovaj vlast iz koje je izašla ili izbačena, ja verujem izbačena, ovaj, ali zašto je ona odustala? Ona je imala možda ideju, znači, te neke antikorupcijske borbe, da li je imala ideju ili, znate, ima nekih ljudi koji hoće da znaju nešto o nekome, šta je protiv zakonito radio, da bi mogli da ga reketiraju posle. Ali da to ne ode do suda i već nečega, nego da ode, može biti i to, a možda je odustala od ideje antikorupcijske borbe zbog nekog drugog interesa. A moje lično ubeđenje jeste da je upravo zbog ovog šefa mafijaške vlasti i njegovog pritiska ona morala da odstrani mene. Zašto? Među zadnjim predmetima je bio predmet naplate putarine. Znači, kolega iz BIA, s kojima sam imao vezu sa BIA-om, je došao i kaže da ima informacije da se ponovo krade na naplati rampama i mi napravimo dogovor. Ok, ajde, šta ćemo? Uzmemo četvrtu kategoriju, to je kamion s prikolicom. Uzmemo da radimo jedan deo sistema naplate, Bubanj potok Nice, sa svim naplatnim rampama od do. I da ja od puteva Srbija, antikorupcijski tim izvuče koliko je to para moralo biti inkasirano od juna do decembra, 6 meseci. Kad mi izvučemo taj podatak, BIA treba da uđe i da ispita gde su pare. Mi tako krenemo. Prvo, opstrukcija je u putevima Srbije od VD direktora. Na kraju, posle pritisaka, mesec dana, dostavlja jedan izveštaj. Umeđu vremenu, lično sam pripremio u Excelu bazu podataka gde mogu da ubacim sve to i da dobijem jasan pregled. Dostavio podatke pogrešno zato što ne dostavio ono što je traženo, a traženo je bukvalno od Bubanj potoka do Najsa u oba smera. Svaka rampa na kojoj je ušao kamion sa prikolicom i svaka rampa na kojoj je izašao kamion sa prikolicom, brojčani pokazatelj. Uh-huh. Za svaku deonicu je umeđu vremenu izvučeno po cenovniku koji to iznosi za tu kategoriju. Kad su dostavili pogrešne podatke, tražio sam da ispravi i dostave ono što je tražio. Za ne verovati da su dostavili sasvim drugačije podatke. Ali ok, i te podatke ubacimo u tabelu i dobijemo da za 6 meseci
2015. godine, 14. u stvari, da je morao da inkasira oko 15 miliona evra. Samo po toj kategoriji. Sad zamislite gde su ostale kategorije po kojima je trebalo biti inkasirano ko zna koliko para. I samo po kamion sa prikolicom. Tako je, samo kamion sa prikolicom, da. Znači, ovo je ukupna cifra, svaki ulaz i izlaz je označen i ubacivan po mesecima. Dobio se konačan zbir, 15 miliona i koliko. A ko je to radio? Ja, Antikrist. Ne, ko je to radio, izvlačio pare? Pare? Da. Ovo je, koliko je trebalo biti naplaćeno? Naš je osnov bio da vidimo koliko je trebalo biti naplaćeno po podacima da je u sistemu, zatvorenom sistemu Beograd Nice kružio jedan broj kamiona s prikolicom, tako. Ovde imate, kad dostavili su 1000 i nešto greški. Sam pitao to koji je treba da dostavi predmete, kakva ti je to greška. Pa kada, šefe, to ti ono kad uđe kamion, recimo, u Mladenovcu, skretanje za Mladenovac, prema Nišu i očite na suprotnu stranu da izaš. Rekao, izvini, jel me zezaš ili misliš da sam retardiran? Šta je u pitanju? Kako može kamion ušao prema Nišu i očita da izaš na suprotnoj rampi? Negde mora da izađe, jel tako? To je logika. Neko je morao da ga očita na nekoj rampi. Znači, nema teorije. I onda je vidio da je suvislo objašnjenje i dostavio podatke. Šta, on hoće da kaže da je on ušao, izašao čovek iz kamiona, peške je došao tamo do naplatne rampe gde sedi čovek koji ga vidi. Koji... A morao izaći negde prema Nišu. Slaži. Da. On je već na autoputu. Da, da, ne može on da se vrati na tu rampu, nego mogu do peške da dođe do te rampe i da očita. A morao je sledeće da plati, ali kako da plati? Iako je očito na drugoj, gde je ušao? Nije moguće na ovoj suprotno, ja izašao na ovoj. Znači, morao je negde da okrene. Morao je negde da izađe, pa ponovo uđe. Da. A mi smo zatvorili sve. Nažalost, BIA nikad nije ušla. Jer kad sam pitao kolegu šta je bilo, kaže, ovi moji gledaju te tvoje brojke, ali i veze nemaju šta da rade. A ja znam šta je urađeno. Do tada je VD direktor Puteva Srbije šetao sa Zoranom Mihajlović. Kad ide negde, tu je on, jel tako? Od tada VD direktora Puteva Srbije šeta sa predsednikom vlade, kasnije predsednikom države. I imate ono čuveno pogađanje, javno. Drobnjak, da. Koliko košta most? A, šefe, 40 miliona. Ajde, znam te, bit će 50 ili 60, jer je već napravljen tal javno. Znači, on javno iznosi koliko će šta da košta, javno se pogađa. Pogađaju se. I poručuje koje su cene. Tako. Mene ako nije, neko hoće. Mene nije mrzlo da, evo, primer, recimo, imate otvaranje puta plana, velike plana. Otvara predsednik i kaže košta, ne znam koliko je to bilo, 12 miliona. Odakle, dokle? Plana, velika plana, dužina je nekih 12 kilometara. Sad lagaću vas, to sam pisao i objavljio na sajtu. I sad ja imam tu cifru po kojoj on zvanično, znači on nije šalabajzer ne znam koji, nego predsednik države. Izađe i kaže, ova deonica je koštala toliko i toliko. Renoviran put, proširen po pola metra sa obe strane, sa jednim propustom. Uđem u sajt Puteva Srbije da imate cenovnik. Računam. Skino si asfalt, bacio. Skino si metar šljunka iz zemlje, bacio. Stavio si novi šljunak, metar. Stavio si novi asfalt. Sve zemljane radove koje su trebali po cenama, razlika 3 miliona. A da ne? U ukupnom iznosu. U ukupnom iznosu, od 12 miliona, tako, 3. Tako. I to pod uslovom da si pobacao stari materijal. Tako je. Da je bačen stari materijal, a nešto je šljunak iskorišćen, što je asfalt pretopljen, znači dobila se veća cifra, ali ovo je čisto. Kao što imate slučaj sa deonicom, gde znam da mi je kolega javio koji je ostao u ministarstvu, znači dolazi predsednik iz Turske, verovatno napravi deal sa predsednikom Turske, Turkije, Turkije, a kako vam zove? Turkije. Njegova firma, T
treba da radi most, odnosno deonicu Kuzmirača, je li tako, gde je 17 km sa mostom. I tada je bio projektovan put deonica Ruma-Šabac, je li tako, 34 km sa mostom koji je nekih 100-200 metara duži od tog na Rači. Javno istaknuta cena 240 miliona Kuzmirača, 280 miliona Ruma-Šabac. To je razlika 40 miliona, je li tako? Sa duplo dužu deonicu. I sada, kaže kolega, došao je i pozvao Zoranu Mihajlović da se radi ta deonica. Ona mu objasni da nije projektovano, nije predviđen novac, nema ništa. Ja ti kažem, radi se i radi se. Sutredan Integra, ako se sećate, ulazi da kao radi pripreme, a krenulo se sa gradnjom mnogo kasnije. Deonica Ruma-Šabac je završena, puštena u saobraćaj, Kuzmirača još nije završena. Tu ima nekih šumova, neko nekoga nije ispoštovao izgled. Znači, oko 12 miliona dođe da je ta deonica po kilometru, a ova dođe da je 8. Ili da ne računamo put pored Morave koliko košta ili nastavak prema Šapcu. A uzima se materijal, evo ovde sam vam donao, znači ovo je bagerovanje šljunka u Prnjavoru, selu Prnjavor na Drini, gde je vlada, to je ono što je opasno po ovu Srbiju kada imate mafijaški organizovanu vlast, znači vlada je i tadašnja premijerka sve lepo ovde skockali, napisali i kaže, Srbija vode je tu zemlju poklonila šljunak koridorima Srbije, koridori Srbije našli firmu licenciranu iz Šapca da je taj šljunak eksploatiše, treba radi na 9 hektara da izvadi 220.000 kubnih šljunka. Od početka se tu pojavljuje onaj biznismen sa Kosovom. I on vadi šljunak. I gle čuda, podizvođača ima 7. I gle čuda, izvuče 2.200.000 kubnih metara šljunka, koji ne ide po ovom. Ne ide samo na put Ruma-Šabac, Loznica, nego ide i u Suboticu, i u Pančevo, i u celu Srbiju i prodaje se. Govorite o Zvonku Veselinoviću. Tako je. Zbog kog, to je između ostalog isto predmet zbog kog sam morao biti sklonjen. Je bio slučaj na UBU, pre dolaska Zorane Mihajlović, direktor koridora je pokušao da uzme čovjeku koji ima 100 hektara svoje zemlje i imao firmu za eksploataciju šljunka i peska na mesto gde je projektom i projektnom dokumentacijom predviđeno bilo pozajmište šljunka i peska. Ovaj hoće da mu uzme bukvalno hektar ovako, ovde je 100 hektara njegovih, ovaj hoće da mu uzme hektar po sredini. Velja Ilić to odbije rešenje. Dolazi Zorana Mihajlović, direktor koridora, ponovo traži da se, da uzme, da radi eksproprijaciju. Čovjek dođe, požali se, kako možeš moju zemlju sada radiš, ja imam firmu za eksploataciju, dobio od opštine još zemlje da vadi šljunak, pošto treba se radi put za Čačak. I ja otvorim predmet, krenem da radim, skupljam sve dokaze i predam tužilaštvu. Tad se direktor koridora obraća vladi, predsjednik vlade, sadašnjem šefu mafijaške vlasti, i kaže u svom dopisu javno da eto antikorupcijski tim neki je zaustavio izgradnju autoputa. Onda kabinet tog predsjednika vlade obraća se antikorupciji, traži objašnjenje zašto je zaustavljena izgradnja. Ja u tom svom dopisu obrazložim koje su količine planirane, po kojim cenama da se stavi, koliko se para uzima ako se nema kontrole. Ja se sklanjam s predmeta, taj vlasnik firme me zove, čim sam razrešen, izbačen iz ministarstva, zove i kaže, Pajo, znaš kom je vuče šljunak? Mogu reći da pretpostavim, kaže on. Ušao čoveku u zemlju i... Čekajte, oteli su čoveku zemlju, tako je, koji je već radio na svojoj zemlji šljunak. I predviđeno projektom pozajmište šljunak. Dakle, on je eksploatisao po dozvoli na svojoj zemlji
šljunak, da bi ga naravno prodavao ovaj, za pravljanje puteva i sve ostalo. Već je počeo da prodaje... A onda su mu oduzeli tu zemlju i taj šljunak i neko drugi to radi. Tako je, on je već počeo prodaje kineskoj firmi koja je došla na tu deonicu da radi put. Prodao je kubik šljunka po 65 dinara. 50 dinara je dao državi rudnu rentu. Po projektu, šljunak? Da, po projektu. Od 65, 50, pa to nije bilo nikad to. On je uzao 15 razlika, kaže, pa je meni dosta, moji djeci dosta. Na rasuto na putu je bilo 500 dinara po kubiku. Za ovu deonicu prema Šapcu, mislim da je po nekim informacijama 2020 evra po kubnom metru rasut po putu. A isto ta ekipa radi deonicu Šabac-Lozovica. Ali šta je bio osnov da oni njemu oduzmu tu zemlju i to je... Korist. Mislim, ali kako se dodeli nekome? Pa kako lepo. Kako su onda dodelili... Kad imate šefa mafije... Tom Zvonku ili preuzme, već kome. Koji mi, nažalost, imate u kriminalistici, pošto sam završio master studije terorizam, organizam kriminal i bezbednost. Između ostalog i tamo učili, ima definicija mafijaške organizacije države. Organizacija mafije. Mi u ovom slučaju imamo organizaciju mafije u vlasti, imamo organizaciju kriminalaca. I sve to pod jednom kapom. Što je žalostno i tragično. Kapo di tuti kapo. Tako je. Znači sve i kriminalne strukture i strukture iz državne vlasti su pod jednom kapom. I zato imamo to što imamo u Srbiji. Nema nikako pravilo, radi se kako on kaže, u sva što se meša. Imate prostu stvar da po zakonu o predsedniku je zabranjeno da se bavi drugom javnom funkcijom, tako? Stoji izričito da ne sme. To lice je bilo nosilac liste, što ne sme da bude. Dragi naši, zapratite kanal Pravi odgovor. Time pomažete naš rad. Hvala. Dobro, ja mislim da je tu jedan drugi ustavni član prekršen, to je član 111 Ustava, da predsjednik države odražava jedinstvo države, a stavljanjem na jednu izbornu listu, na koju ni ne učestvuje, nego svog imena, on ne odražava jedinstvo, već zastupa jednu stranu. A isto to piše i u zakonu o predsjedniku, član prvi, da odražava jedinstvo. Tako. Dakle, jer to lice predsjednik Saveta za nacionalnu bezbednost. To je isto javna funkcija. Jeste. Po toj javnoj funkciji njemu je podređen predsjednik vlade, ministar unutrašnjih poslova, direktor BIA, tužilac republički, tako? Protokolarna dužnost predsjednika, predviđena ustavom i zakonom, je sada pod svoju šapu stavila i sudsku, i tužilačku, i izvršnu vlast. Jel mislite da može država funkcionisati nešto? Ne može. Prosto. A pored toga zakona o predsjedniku zabranjuje, rekao sam, svako drugu javnu funkciju, to je isto javna funkcija druga. Kada se stavi na listu po zakonu, izbornom zakonu, vi ste nosilac funkcije. Jer nosite listu. Tako? Nosilac. Donose rešenje. Kad ste rekli da kako se javno tali za puteve, ja se sećam nekih slučajeva, a verovatno ih ima i puno, nego je, nekad ih ne primetimo, nekad zaboravimo neke, ali evo, navešću, bila su, sećam se, neka hapšenja nekih kriminalnih grupa koje prodaju drogu. I onda je on na konferenciji za štampu rekao kako će sad droga da poskupi. E sad, da li je to poruka da su novi šefovi sada na ti koji će da diluju drogu i da dalje distribuiraju tim nižim tim mafijašima, pa će biti skuplja. Meni je to tako izgledalo. Samo manjak robe na to diže cenu. Da, pa i to.
ali meni izgledalo kao da je poruka uopšte svima da će to da poskupi i da će više morati da plaćaju svi, jer je novi šef. Kao poruka, izvinjavam se, kao poruka što je bila da neće biti drva, da se ljudi spreme za zimu, a onda su drva otišla na 100 i nešto euro po kubiku, zima nije bila nikakva, a onda je palo na 30 euro. Eto. Je to to? I to, i recimo javna ponuda Sanji Sakan da pređe u njegov tim, što naravno znači da, da je oni plate i da... I da ona promijeni svoje mišljenje o Rio Tintu i litijumu. Tako je. Što je isto jedna koruptivna ponuda. Znači, on je kao rekao, pa eto kako vi kažete, onda ako vi budete tad rekli da će... Ali ne ona, nego i ona i njen suprug. Što znači cela porodica da će zavisiti od njihove plate koju će oni davati. I onda da ih na taj način... Ucenjuje i kaže ili ćete da budete za Rio Tinto ili ćete sad da izgubite sve. Znači... Za mene kao građanina je uvredljivo kada čujem to lice koje obavlja funkciju predsednika, kada direktora, odnosno profesora Ristića imenuje kao neznalicu. Za oblast iz koje on doktor. Za razliku od tog lica koje nije i dobar pravnik, jer očigledno ne poznaje prava i ne zna da vrši razna krivična dela na funkciju na kojoj se nalazi. I ne samo gospodina Ristića, nego sve i svakoga ko je bio protiv njegovog mišljenja, to lice je blatilo bez trunke savesti, odgovornosti ili pomisli da čini neko krivično delo i da omalovažava ljude bez potrebe. Ali sve to radi upravo zato da bi sačuvao svoju vlast, da bi sačuvao mogućnosti da krade, otima od ove države i da ko zna gde sklanja milijarde, jer još uvek nije svestan da za svaki taj euro koji je negde sklonio, neki drugi znaju u kom je iznosu i uzet će mu pola, možda i više od toga, da sačuva sutra glavu i čak da ne sačuva glavu, taj novac je iznet, i oštećena Srbija, jer banka, bilo koja u svetu, kada vi dokažete da je lice kriminalnim radnjama došlo do nekog iznosa novca, vraća vam samo 50%. Tako. Tako da je pokro sigurno u tom iznosu 50%. Sada najste novac u Dubaju za koji se sumnja da se nalazi deo novca i da se dokaže da je zloupotrebom stečen, Emirati mogu da vrate 50%, 50% će zadržati. Kako? Takvi su međunarodni šta, propisi ili šta? Tako je. A po kom osnovu zadržavaju? Prosto. Što je stečeno na nelegalan način? Oni zadržavaju zato što je banka, tu je neko deponovao novac, oni će vratiti 50%, iako je dokazano da je kriminalno stečeno. Interesantno. Zorana Mihajlović je, bili ste par godina, ali jeste li vi videli tada kada je, ona je razdvojila prvo elektromrežu Srbije od EPS-a i EDB, elektrodistribuciju od EPS-a. Tada je prvo u Kolubaru doveden Milorad Grčić u njeno vreme, pa je onda kasnije postao VD generalni direktor EPS-a, ali takođe je na čelo EMS-a elektromreže dovela, ja mislim da je ona, dovela Nikolu Petrovića, kuma Vučićeva. On je nametnuto rešenje. Nije njeno, on garantuje. Pa nije njeno, ali ona je odgovorno lice u tom ministarstvu. Tako, mogla je samo da aminuje, koji za Grčića u Kolubaru, znači neka rešenja ona nije mogla da utiče. I onda kad je otišla i kad je podnela krivičnu prijavu protiv Grčića posle svih tih godina, šta je on radio i kako se ponašao i kako je sturao, onda je podnela krivičnu prijavu i kao oprala ruke. I nikom ništa. Pa naša saradnja je krenula upravo
Tako što je ono što sam ja rekao njoj lično je bilo to da svojim radom bukvalno štitimo funkciju ministra od kriminalnih radnji unutar sistema. I zato smo i dobili priznanje bije da kada više se plašili naš četvoro nego što se bilo ko u sistemu plašio bije ili policije. Što je nama jasan pokazatelj da smo radili svoj posao ispravno. I ona je to prihvatila u početku prvih godina, nailazila na otpore. Recimo imate primer tadašnjeg VD direktora Železnice Srbije. Mi otvaramo predmet, dokazujemo kriminalne radnje, premijer joj ne da da se skloni. Direktor koji je posle osuđen za paljenje kuće novinaru u Gradskoj, je li tako? Drugi izveštaj pišemo, on opet sprečava, ne da. Pišemo treći izveštaj sa konkretnim dokazima, otvorilo lice, račun, firma iz nabavki uplaćuje na račun pare i tad je sklonio, dozvolio da se skloni lice. Kao što je recimo isto u početku rađena je analiza poslovanja Srbije gasa. Kako se uvozi gas, koliko se oštećuje država. I to je bilo u vreme kada je bila priča da u Srbiji nemate dovoljno gasa i da je cena mora da raste. Odradimo šemu od firmi izvana, kako ide, koje se štete prave, KSK, pranje para. I to tadašnji premijer iznese javno na RTS-u. Posle toga Bajatović ne može niko da pipne. A šta je u pitanju? Tal. Znači, znalo se koliko će se dati verovatno njemu i Bajatovića nije mogla Zorana da pipne nikako. I da naras je tamo, tako. Državni tajkun. Nekako njega Gazprom izgleda da drži tu. Tačno. Koji je i u Rusiji država u državi. Na kraju, eto, Milorad Grčić sve vreme, mislim, znalo se da je on, da nije stručan, da ne može on da to radi, ali eto, sve vreme je ona to prihvatala. I na kraju ja mogu samo da kažem, nikome ko dolazi iz G17 ne verujem. I nisam verovao, evo, pokazalo se svako ko je došao iz G17, ili prešao negde, bilo ko to je, a možda su čak i najbrojniji u SNS-u ovi koji su preletali, pa ima baš iz G17. Što bih rekao, nesreća jeste što niko, ja sam iskreno se nadao da će neko staviti tačku, što kaže, na pljačku i da će krenuti sistem da funkcioniše kako treba. Nažalost, sam sebe sam uverio da sam bio u zabludi, a isto tako sam se uverio da veoma lako možete sistem dovesti u svoje pravo stanje, samo ako neko želi u vrhu vlasti da to bude, ako ne želi, sve vam je uzelo. Vi ste iz tog kraja, koji, poreklom ste iz tog kraja koji je obuhvaćen projektom Jadar, i kakva je vaša aktivnost po tom pitanju i stav Cerskog pokreta Srbije? Pa u svakom slučaju da na način na koji se sve to radi je nedopustivo. Pre svega nedopustivo je da o tome da li će biti eksploatacije bilo koje rude na bilo kom delu teritorije Srbije ne sme i ne može da odlučuje jedan pojedinac, posebno ne ako postoje osnovne sumnje da ima interesa da to radi i da je možda plaćen da to radi, što i ja sam pokazatelj da lice koje se nalaze na funkciji predsednika Srbije, koje nema ni jedno jedino ovlašćenje da zastupa bilo koju firmu eksploatacije rude na bilo kom delu prostora Srbije, jasno pokazuje da samo ima neki drugi interes. Jer ako treba nešto da se radi, imate projekte, postoje odgovorna lica, postoje rudarske struke, neko treba da stavi svoj potpis, pečat, da kaže da nešto može ili ne može. Znači, najmanje treba dozvoliti u državi da vam predsednik, nestručno lice, doktora struke,
koja se pita, naziva budalom, nepismen, nesposobni, neznalica, a on, je, on sve zna. Znači, to je jasno pokazati da imate kriminal u najavi. I to je neprihvatljivo. I, a pored toga, ako struka i, i ako je prvo Sanu rekao da tu ne može da se radi to zato što tu na osnovu već ranijih istraživanja se nalazi podzemno jezero pijaće vode, onda nema što vi sad uzeti da trujete to. Drugo, svi znamo da je Mačva najveće termalno izvorište u Srbiji. Znači, to je isto radio Rudarski fakultet i struka. I vi sad imate situaciju da recimo radi Putevi Srbije, rade put Slepčić-Badovinci. Pavlović Ćuprija. I paralelno ide, ide put bukvalno odavde od Slepčevića, ide put za Loznicu, a ovamo ide za Pavlović Ćupriju. Dobro. Tu je uzeto 110 hektara plodne mačvanske zemlje. Da bi ovde 6 km sa puta Šabac-Loznica, tog brzog puta, trebali skrenete samo, jer će tu i ovako biti petlja, skrenete, idete na Pavlović Ćupriju. Zašto je moralo da se uzima zemlja 110 hektara da bi se uradio brzi put sada prema Pavlović Ćupriju? Nepotrebno. A kad pogledate studiju Puteva Srbije, znate šta piše u njoj? Šta piše u studiji? Utice na podzemne vode, kaže, nema štetnih utice na podzemne vode. A cela Mačva termalno izvorište, najveće u Srbiji. Je li, je li taj put rađen za potrebe projekta Jadar? Ne. Ili zašto? Ja ne znam. Ili za potrebe korupcije kroz gradnju? Tako. Zato što ima dosta šljunka na Drini, na koje sam mislio da tu treba da se uradi, jer svi ti kilometri nas koštaju preko 10 miliona, što je nonsens u svetu. Po kilometru? Tako je. Ili da, po, me... po kilometru? Ili po metru? Po kilometru. Kinezi vam rade 8 miliona evra po kilometru kroz planinu, znači buše planinu i stavljaju cvetne žardinjere između, 8 miliona. Kod nas košta 12 do 14 kilometra. Kroz Maču, kroz pored Morave. Znači, to su nebuloze. I tu je jasno da postoji kriminal. Tu je jasno da se država ugrađuje, odnosno da se pojedinci iz države ugrađuju. Kako? Svako, pa i da ne kažem, najgluplji u Srbiji i u svetu, bi mogao da kaže ovako. Hoću da zaradim pare, povuče od MMF-a milijarde. Ko je garant? Pa država, narod. A zašto treba? Radim autoput. Koja je cena? Koliko se dogovori? A dogovorim vas tako što ste vi izvođač tog autoputa na koji po građanskim knjigama jasno se zna koliko treba da sklonite zemlje, koliko šljunka da stavite. Sve se zna. I onda ne može da košta put 14 miliona evra po kilometru ako se po građanskoj knjizi dođe do neke cifre. A zašto je to tako? Zato što je mafijaški organizovana vlast i nemate kontrolu, nemate nadzor. A recite mi ovako, da dođe sad tu neke, do neke promene i dođu pravi ljudi. Nije sad bitno ko, dakle, nego dođu pravi ljudi koji pogodno žele, koji žele da poseku tu mafijašku hobotnicu. Koliko je to teško uraditi, da nam kažete, jer bit će otpora, bit će, možda će neko da preti, možda, pa da podmićuje, da, da možda neko i da proba atentat i, ili, znači, bilo bi otpora te mafijaške sredine. Neste verovat koliko je to teško? Neste verovat koliko je lako. Znači, lako je. Veoma lako. Samo treba volja. Tako je. Samo volja. I da se postave mreža ljudi. Na osnovu tog iskustva ja sam napravio plan i nalazi se na našem sajtu. I naša ideja jeste upravo to. Ako bi nekada, nekad u Srbiji došao neki pametan, normalan čovjek, da bude premijer, jer se premijer pita, to je izvršna vlast. Predsednik je protokolarna dužnost. I to treba razdvojiti. Predsednik je da ode položi venac,
da negde ode, on predstavlja državu. Ne, ne može da bude izvršna vlast. Predsednik vlade je nosilac izvršne vlasti, kreira i sprovodi kako unutrašnju, tako i spoljnu politiku. I sada zamislite situaciju da imate jednog normalnog predsednika vlade, za razliku od svih ovih fikusa do sada. I on kaže, ok, hoću da rešim kriminal u državi. Naša ideja je da u svako ministarstvo, svako tužilaštvo i sud stavimo do tri maksimalno čoveka. I vrh je u vladi, direktno naslanjen na kabinet predsednika. I gaziš. A gaziš tako što vi kao građani ste imali neki spor, neko vam je nešto radio, uzo pare, vi prijavite, mi otvorimo predmet, rešavamo vaš problem i uporedo, možda ste dali informacije za nešto drugo, rešavamo i to. I čačkamo sami. Kao što smo recimo Srbija gas, čačkali mi odemo razgovor sa ženom, izvučemo sve podatke iz nje po nekoj drugoj priči. A onda je otvorim ovako torbu i kažem, gospođo, mi smo iz antikorupcijskog tima i ovo je kamera s kojom smo snimili razgovor sa vama. Menja ploču. Rešavamo predmet. Znači, sve se može ako se hoće. A zamislite to sad da sve radite uz podršku svih institucija i da u svakoj instituciji imate dvoje, troje rešenih da reše kriminal. Recimo, sećate se hapšenja direktora Resavice za davanje i uzimanje mita ispod stola u restoranu na Dorču. Starom gradu. Informacije o tome dobijam ne iz jednog, sa više strana. Da je čovjek u kriminalu. Znači svakog ucenja. Da li je neko javnu nabavku sa firmom hoće, može, dođeš mi 20%. Da li treba Restavice da plati neko, može, 20% mene. Ja napišem dopis tužilaštvu. Jer sam pokušavao da obacim insajdera, ne pristaju ljudi. Neka, ja ću dati 20%, moja firma živi od ovoga. Dva puta se obraćam tužiteljki sa predlogom da se u saradnji sa BIA-om radi tajna snimanja i praćenja lice, radi to i to. Na kraju su odradili i uhapsili ga, tako? I mi dan danas imamo kriminal u Resavici. Država neće da ga reši. Znači svaki direktor koji je bio, bio je u kriminalu. I šta bi sa obećanjima? Nekako, valjda i dok je bio prvi potpredsednik vlade, možda i prvih par godina je davao obećanja, uhapsio ovoga Miškovića, pa je kasnije on pušten posle 7 meseci, ali su obećavali recimo i to, obećavali su da neće biti zaduženja, zaduživanja Srbije. Pa onda kad je krenuo u zaduživanje, on je na konferencijama za štampu govorio lažu, lažu, mi, kaže, samo uzimamo za reprogram dugih dugova, znači mi uzimamo povoljniji kredit umesto ovog da bi vratili ovaj. Međutim, vidimo da smo utrostručili ovaj dugove zvanično, a čak kad se računaju javna preduzeća i mnogo više. Pa onda obećanja da će direktori javnih preduzeća da svi budu stručnjaci, da se biraju na javnim konkursima. I ništa od toga nije bilo, bukvalno do osnovnih škola sve su VD direktori. Tako je. Mislim, a što da je znači slučajno. Da ne ispunjavaju uslove za... Većina od njih ne ispunjava uslove za direktore, znači određen broj godina u struci, ovo ono. Ne mora znači. Pa razni neki uslovi. Čist mafijaški interes. Nakon mog ulaska u sudski postupak za protivzakonito razrešenje sa mesta pomoćnika ministra, uvedeno je da pomoćnik i sekretar su na 3 ili 6 meseci. Uđite na sajt vlade, pogledajte kadrovska rešenja, svi skoro su postavljeni na 3-6 meseci. Svi na određeno. Tako je. A čekajte, kad prođe 2 godine, oni moraju da ih samo produžavaju. Ne.
sam produžava. Jer time... Kako, prebaci ih na drugo radno ne mesto i kaže... Ne prebacuje nigde. I kaže, evo sad više nisi... Čist kriminal, znaš, ne prebacuje nikoga. Sve dok slušaš i radiš što se kaže, ti si tu. I sama se produžava. Pošto... Čist malo, kriminal. Ma, da, da, pošto ovaj, poznajem malo bolje to radno pravo, ovaj, znam da se to radi tako i sa privremenim i povremenim ugovorima i sa ugovorima na određeno. Da imate nigde u državnom organu da se prima na konkurs? Nigde. Od kad je ova mafijaška vlast, nemate niko. Da, uveli su bili onu zabranu za zapošljavanja. Na određeno vreme, po ugovoru, i to se spustilo na sva javna preduzeća, na sve ono gde država ima upliv, samo imate privatne firme i kompanije koje imaju za stalno zaposlene ili i oni čak prelaze na ugovore, dole i od time smanjuje troškove. Ovaj, čak video sam neke najave da hoće da menjaju i zakon o radu, da donesu novi, a verujem da misle još gora rešenja. Da... Mislim, oni nisu poštovali ova koja nisu uopšte loša, samo ih treba poštovati. Ako ne poštuju ustav i osnovne zakone, šta očekujete da poštuju neke pravilnike ili niže pravne odredbe? Neće. A sada verovatno žele da legalizuju to što nisu poštovali, pa da to bude, ne znam, vidjet ćemo. Samo žele što više da uzme, da zarade, da ucene. Što više ljudi ucenjenih imate, to više vam oni donose pare. Jer se ne mešaju u svoj posao. Ja kad razgovaram sa kolegama bivšim iz MUP-a, kako je stanje, svi su protiv. Dobro, koliko će vas da napusti službu i da stane uz narod? Niko. Neću niko. Pa znaš, imam platu, solidnu, žena, deca, kredit. Ja sam odbio orden i izašao na ulicu jer nisam dozvolio da me pravi budalom tadašnji predsednik i svi da mi kažu da sam pobedio nešto, da sam ja izvojao pobedu vajnu na Kosovu, a ostavili smo narod dole na milost i nemilost šiptarskim teroristima. Dobro, neka on ne napusti, ali neka radi taj posao kako treba, a ne da sluša, ovaj, nemoj da diraš ove, nemoj one, nego ako mu to kažu, onda neka proturi kopiju dokumentacije ili na neki način do medija određenih ili ovamo, onamo, pa... Neće ni to. Neće ni to, a? A neće da, ni da rizikuju. Ne. Jedno je napustiti posao, znači stvarno dobijaš problem sa egzistencijom, a drugo je rizikovati, a ovako ti je... Mali broj, promili. Jer, pogotovo ako imaš recimo stalni posao, to je malo teže da... Pa sećate se slučaj iz Šapca. Je sklonjen ceo šabački vrh policijske uprave. Pod izgorom da su izvršili ne znam koja silna dela. Izašao je ministar tadašnji, evo ovo je krenula borba protiv kriminala u našim redovima. A znate šta je pozadina? Da. Pozadina je bila to što je načelnika te policijske uprave zvala bivša sekretarka i rekla mu da se ne meša u predmet. Predmet je bila otmica podruma u Loznici. Podruma. Tako je, podruma piće koje je izvršila ekipa koja je sad u zatvoru, koji je napravio ovaj šef mafijaške države. Bila je samo jedna sekretarka, koliko ja tako znam. Tako je, ta sekretarka. I on kaže, izvini, molim te, ja ne primam naređenja od sekretara, primamo direktora policije. Kad me direktor bude zvao, ja ću razmisliti da ću postupiti po njegovom zahtjevu. Ona mu, mamu i ostalo, i kaže, vidjet ćeš ti. I onda hapse njega pod izgorom da nije teo da da neke dokaze za neko klinca koje je tuko kolega, a on je dao upravo kontroli kada je došla i izjave sve dali. Znači nije ometao, nije obstruisao rad unutrašnje kontrole, ali su tražili zašto da ga hapse. Znači on njega suspenduju. Pod istragom bio. Pušten. Pošto se on je iz mog kraja, zove me posle toga, kaže, Zemo, šta misliš, kako sam kažnjen? Pijom kaže, jer znam kako razmišljate prazne glave. Preko 3 meseca po 20%.
Kaže, ne, zemo, 2 meseca po 20%. I taj čovjek sada sedi u vatrogasnoj stanici u Šapcu, gde ga niko ništa ne pita. Prva generacija sa policijske akademije sedi tako, ne sme majka mu oštećenog zdravlja jer su ga hapsili. Znači, njegov Klasić, komandant žandarmerije, koji je mogao da zovne telefonom i kaže, druže, imam naredbu da te hapsim, ajde čekam te, dođi na radno mesto. Da, to... da. Ne, hapsio ga je 100 metara od njegove kuće sa detetom u autu kada je povezao u školu. Znači, pogledajte koji su to odnosi. Sedeo si sa njim na akademiji, pili ste, on ti pomogao da avanzuješ prethodno. A pritom u policiji, vi ste radili u policiji, vi vjerovatno znate psihološki profil, da li ima potrebe da se kreće u neko nasilno hapšenje ili se jednostavno pozove čovek ili već... Tako je, tako je. A ovaj... Pa nema potrebe. Da, nije bilo potrebe. Znači, mogo je svako normalan da sačeka na radno mesto, dođeš, kažeš... Je... ili da dođe na posao i da mu kaže da je, znaš... Svala mi sekretarka dala nalog da te hapsim. Da. Morate hapsim ili... Ili mogo je... da kaže, ja iz ovoga vidim da nemam osnova da te hapsim, skidam moje uniforme, neću da te hapsim. A oni su hteli da naprave mu i pred porodicom namerno problem. Tako je, u selu da živi. On u selu živi. Znači, nije dobio stan, putovao je svaki dan 20 km na radno mesto. I vi ga hapsite u selu. Je li to potrebno? Nije. Ali to govori o psihološkom profilu upravo tih u službi koji su sebe predali maksimalno onima iznad sebe koji su kriminalci koje treba da hapse, ne da ih sluše, nego da ih hapse. Na kraju uhapšena ta državna sekretarka, je li tako? I prozivana i provučena kroz blato upravo od ove mafijaške vlasti, je li tako? Da. Onda smo dobili obrt. Da dolazi pred izbore i kaže da su to dušice jedne slatke koje... ne bi mrava zgazile, tako su dobre. Tako da je jasno kud ide država. Jasno je kuda plovi brod. Ne znam, evo, nadam se da će biti prilike da krene, da dođe do takvih promjena koje će izazvati bukvalno zemljotres u svetu kriminala ovde, znači državnog kriminala, i da će nama trebati bukvalno zatvori, pa ne znam, da se ovi paviljoni u Beogradu na vodi pretvore u ekskluzivne, luksuzne zatvore, pošto neće biti dovoljno prostora, a oni nisu popunjani, nisu rasprodati, mislim, to popuni se 5% kapaciteta. Pa jeste, nije plaćen jedan metar gradskog građevinskog zemljišta. Uh-huh. Oštećena država, oštećena grad. Uh-huh. Tako. Pa još po izjavi ovog ministra koji je dao ostavku, ja sam slušao, slušali ste i vi, eto, mi smo sada država, grad, radi infrastrukturu. Pa da, ali ogradi se ovom električnom ogradom i onda dok... Jasno. Dok se ne presudi... Ugasite pumpe koje izbacuju vodu iz Beograda na vodi i date im kante da svaki dan izbacuju tu vodu. To bi bilo rešenje. Lepo. To bi bilo lepo, da. Ne troši struje. Da. Pa evo, hvala vam na gostovanju. Na kraju, nadamo se da će, kažemo, doći do toga, a nada umire poslednja. Izgleda. Pa ja se iskreno nadam da će narod bar masovno da shvati što je potrebno, da mi imamo zaista mafijašku vlast koja uništava u državu narod, i da pored toga što uništava unutar, dobar deo interesa države i naroda je podredila stranim uticima, odnosno ko više plati. Tako da smo mi zaista u jednoj situaciji, i ono čega se ja plašim jeste upravo to da se promena vlasti u Srbiji ne izvrši pod uticajem stranih interesa i dovede za novu vlast neko drugi ko će nastaviti da održava i podržava te strane interese i ovde da i dalje nanosi štetu, kao što je slučaj sada. Znači, sklonili smo
Demokratsku stranku, došla je druga kriminalna organizacija, nastavila da krade, otima. Ali evo samo zaboravio sam evo za kraj, vi ste ovde navodili u ovim saopštenjima i da je lice Aleksandar Vučić na funkciji predsednika Republike Srbije itd. preti svim neistomišljenicima i koji ne podržavaju njegovu politiku da sa vlasti nikada neće moći da ga skinu ni pod kakvim izbornim uslovima i kao jedinu opciju ostavlja da to može da bude učinjeno njegovim ubistvom ili revolucijom, čime on u stvari, kaže, direktno poziva na ubistvo predstavnika najviših državnih organa ili na nasilnu promenu. Drugim rečima, znači on, tvrdeći da ne može, da nikada neće pobediti na izborima, zapravo poručuje da su izbori njegovi kako god bilo i da mu ga mogu samo silom skinuti. Ja sam tu poruku shvatio pre svega da se radi o jednoj psihički bolesnoj osobi, oboleloj osobi koja je dozvolila sebi tako nešto da izjavi, jer pre svega, svaki normalan čovjek je svestan da ništa nije večno, ni jedna funkcija nije večna, ni jedan čovjek nije večan i da sve mora biti smenjivo, je li tako? Mm-hmm. Znači, dati tako bolesnu izjavu, verovatno misli da živi 100 godina i da niko ne može da ga skine. Pa sad videli ste i sami izmišljotinu da treba referenduma da se skida, što u zakonu o predsjedniku ne postoji. Znači, rekao sam, imate opoziv što radi Skupština i imate ostavku što radi ovo. Mi ga pozivamo na ostavku, najbezbolnija. Daš ostavku, sačekaš da se formira neka normalna vlast, sačekaš da vidiš tvoj ishod, može da pobegne. Nikakav problem, naćemo. Znači, ali daj ostavku, nemoj zatežeš, nemoj dovodiš narod u sukobe, nemoj da praviš od države još veću bedu. A to on upravo radi. Nadam se da ovaj neće pobeći do ruci pravde. Govorimo naravno pravosudnim organima i da ćemo živati u, protrčali smo puno godina i decenija u toj borbi, da ćemo konačno u nekoj malo bolje državi da živimo. Nadam se. Eto, hvala vam još jednom. Hvala i vam. Naš gost je bio Slobodan Pajić, ja sam Nikša Bulatović. Vi ste na kanalu Pravi odgovor. Zapratite ovaj kanal, hvala svima koji prate, hvala svima koji su članovi kanala, gledajte nas, pogledajte još neku propuštenu emisiju i vidimo se uskoro.